Šta treba uraditi da nas jednog jutra kada pokušamo da startujemo motor automobila ne dočeka prazan akumulator? Serviseri kažu da ovaj uređaj najviše strada leti. Treba proveriti nivo tečnosti, da li je dovoljan, pošto kod akumulatora dolazi do isparavanja tečnosti. Treba proveriti gustinu elektrolita i treba proveriti naponski prag. Glavni problem akumulatora se dešava po meni u nekom letnjem periodu, gde su ogromne temperature prisutne i od strane motora i od spoljnjeg uticaja i od alternatora. Dolazi do velikog zagrevanja, odnosno isparavanja tečnosti iz akumulatora, opet ponavljam kod ovih koji su otvorenog sistema, ne hermetički zatvorenih. Tako da je to jedan period gde akumulator otprilike doživi neko najveće propadanje i stradanje. Proizvođača je mnogo, ali malo je akumulatora koji su se pokazali na ovim našim terenima gde zime znaju da budu prave sibirske. Mi smo izuzetno zadovoljni prodajom u Novopazarskoj regiji, naročito da kažem ovaj potez prema Peštaru gde imamo jako dobar odziv, da kažem neki feedback vezano za kvalitet baterija koje imamo. Novi Pazar će dobiti jednu od prvih tabovih baterija u elektroljuškarima u decembru mesecu. Generalno gledano, mi smo firma koja godišnje proizvede preko 2 miliona baterija. 70% te prodaje tržište Evropske unije. Takođe pokrivamo industrijski sektor stacionarnih baterija, znači hidroelektrane Đerdap, termoelektrane Nikola Tesla, gde slobodno mogu da kažem smo lider u Evropi vezano za proizvodnju industrijskih baterija. Vozači znaju da se pohvale kako usred zime njihov automobil pali već na pola ključa. To je rezultat pravog održavanja akumulatora, ali i reklamni slogan proizvođača koji prave kvalitetne autobaterije.